Preobraženje gospodnje, dan tradicionalnog sabora, i ove 2017. godine je svečano proslavljen u manastiru Divostinu. Posle centralnog događaja liturgijskog sabranja, u kome je učestvovao veliki broj vernika, u porti manastira je priređena izložba crkvenih artikala, manastirskih proizvoda, ikona i slika kragujevačkih umetnika. U večernjim satima u porti manastira predavanje na temu Nestabilnost vere tradicionalnih hrišćana održao je protojeraj Stavrofor profesor dr. Zoran Krstić, rektor bogoslovije Sveti Jovan Zlatousti u Kragujevcu i profesor Pravoslavnog bogoslovskog fakulteta u Beogradu. On je iz domena svog naučnog rada, ali i koristeći rezultate sličnih istraživanja u svetu, na prijemčiv način izložio savremene religijske fenomene. Prozvaštim vladiko, blagoslovite, braći i sestre, pomaže Bog. Tema kojom se u poslednje vreme bavim jeste prenošenje vere. Dakle, to je ono što me u poslednje vreme zanima, kako se prenošenje vere dešava. I to u svim mogućim oblicima. Drugim rečima, kako se ono dešava međugeneracijski, kako starije generacije i da li uopšte danas starije generacije mogu da prenesu veru mlađima, kako se zatim prenošenje vere dešava, da tako kažem, interpersonalno, odnosno sličnosti na ličnost. Koji su tu elementi presudni? Drugim rečima, kako neko poveruje? Razlog zbog koga se bavim ovom problematikom, ili makar pokušavam da se bavim ovom problematikom, je što i ono što je moje iskustvo i onako kako ono što nalazim u literaturi, to je da taj proces prenošenja vere više nije spontan, više se ne dešava glatko i da tu ima mnogo problema. Posebno u tom međugeneracijskom prenošenju vere. I pretpostavljam da svi mi koji smo ovde roditelji imamo iskustva sa takvim stvarima. E sad, jedan od važnih elemenata prenošenja vere je, između ostalog, naravno, možda čak i ne najvažniji, ambijent. Jer svi mi živimo u određenom vremenu i na određenom prostoru, pa se i prenošenje vere isto tako dešava u određenom vremenu i određenom prostoru. E, to je razlog zbog koga sam ovako u razgovoru sa Mati Anastasijom i na njenu inicijativu, pre svega uz blagoslov naravno našeg episkopa, da smo odlučili da to bude ovaj ambijent za koji se nadam da je on svima vama prijatan. Pre svega, dakle, kao što vidimo, prijatno je vreme, ipak nije baš tako toplo. Mesto je svima vama drago i nekako su to uslovi da možemo da razgovaramo o nekim elementima naše vere. To je onako bio neki opšti uvod, a sad da se vratim samoj temi predavanja. Dakle, kao što ste mogli da vidite, nazvao sam ovo predavanje, dakle, osnovna tema je nestabilnost vere tradicionalnih hrišćana. Pa, morat ću da objasnim nekoliko pojmova, dakle, koji se pominju u naslovu, da prosto znamo o čemu razgovaramo i na što želim da skrenem pažnju. Iza ove rečenice ne stoji znak pitanja.
Drugim rečima, ja se nisam upitao da li je vera tradicionalnih hrišćana nestabilna, već to konstatujem. I ne naravno samo na osnovu svog mišljenja, ali i na osnovu njega, već pre svega na osnovu mnogobrojnih istraživanja, na osnovu mnogobrojnih drugih ljudi, koji upravo to pokazuju da vera tradicionalnih hrišćana je sve nestabilnija. Ili, ajde da samo upotrebim jedan puta izraz, neću ga više koristiti, to je nešto što se u literaturi naziva disolucijom vere. Drugim rečima, kao da se vera rastače. I u tom smislu je ona nestabilna. Pri tome, kad govorimo generalno o veri, pa i o veri tradicionalnih hrišćana, u nastavku ću objasniti šta po tim podrazumevam, molim vas da imate u vidu da ne podcenjujem ni jedno religiozno iskustvo, niti bilo čiju veru. Dakle, apsolutno se ne radi o tome. Jer svačije iskustvo, religijsko iskustvo, versko iskustvo ima svoj značaj. Ono se može ili ono se projavljuje, da tako kažem, u jednom ogromnom dijapazonu. Dakle, od vrlo slabih kontakata sa crkvom ili generalno samo nekakvih naznaka vere, pa do jedne čvrste evanđelske vere. Između te dve tačke, kako sam rekao, jedan jako širok dijapazon svih mogućih stanja i iskustava, i to je prevashodno ono što zanima mnoge istraživače, kako se uopšte religijski fenomen projavljuje u toliko mnogo dimenzija. I to nije slučaj samo danas, to je bio slučaj u prošlosti, a danas je posebno karakteristično da, makoliko to možda nama izgledalo čudno, ali da prosto svuda u svetu religijski fenomen, da tako kažem, buja. Možda se to najmanje osjeća u Evropi, ali drugi prostori, posebno recimo prostori Latinske Amerike, pa onda Afrike, isto tako Azije, prosto na njima se, kako bih to rekao, dešava jedan pravi bum religijskog fenomena. Ali to za nas nije sad u ovom trenutku toliko važno. Da se vratim na ovaj pojam tradicionalni hrišćani. To je, kako bih rekao, klasična evropska priča. Dakle, u Evropi postoje tradicionalne crkve. Crkve koje vekovima su prosto ugrađene u kulturu evropskih naroda. One tako i jesu deo kulture i to tako prosto funkcioniše. Da vam samo recimo da napravimo neko poređenje. Oni koji imaju iskustva sa životom recimo u Americi, ja ga lično nemam, samo iz knjiga, ali evo tu je naš vladika, i to je dakle nešto što je klasično. Amerika recimo nema tradicionalnu crkvu niti tradicionalnu nekakvu religijsku zajednicu. I tamo se ne može govoriti o tradicionalnoj crkvi, pa čak ni tradicionalnim vernicima. Dakle, tamo je situacija sasvim drugačija, za razliku od Evrope. E sad, šta se tu dešava? Dakle, vera pre svega jeste izraz naše slobode. Ona nosi taj lični element. Neko u nekom momentu je poverovao. Međutim, kad imate tradicionalnu crkvu koja dugo godina, vekova, obitava, da tako kažem, u jednom narodu, ona donekle
u velikoj meri, manjoj meri, to sad zavisi od prostora, oblikuje celokupnu kulturu. I onda se možemo pitati da li se mi, recimo, rađamo kao pravoslavni ili postajemo pravoslavni. Odgovor na to pitanje, kao što vidite, u okvirima tradicionalnih crkava nije baš tako jednostavno. Dakle, mi smo rođeni na jednom prostoru gde je pravoslavlje tradicionalna vera, naši očevi, dedovi su bili pravoslavni, krstili su nas u pravoslavnoj crkvi i zaista se može postaviti pitanje jesmo li mi onda rođeni kao pravoslavni. Da li je to prosto nekakva naša genetika ili ne? Sa druge strane, ako smo rođeni kao pravoslavni, šta će nam onda krštenje? Zbog čega se onda krštavamo? Jer krštenje predstavlja taj lični čin prihvatanja vere Hristove i ulaska u crkvu. Eto, ja sam samo naznačio kakva to može da bude problematika. Ona može, dakle, dalje da se razmatra i grana na čitav niz drugih i daljih oblasti. Dakle, u tim prostorima gde postoje tradicionalne crkve, kao što je to slučaj kod nas, postoji određena vezanost svih ljudi za tu crkvu. Dakle, veliki procenat, ogroman procenat tradicionalnih vernika svuda u Evropi, pa i kod nas, krštava svoju decu u tradicionalnim crkvama, venčava se u tradicionalnim crkvama i isto tako odlazi iz ovog života uz obred koji obavljaju tradicionalne crkve. Dakle, to su elementi koji se prosto ne postavljaju i ne dovode u pitanje. Isto tako, ono što empirijska istraživanja pokazuju, kad postavite danas ljudima pitanje da li u Boga veruje, odgovor je uglavnom pozitivan. I to je velika većina koja tako odgovara. I isto tako, pripadnost tim tradicionalnim crkvama je još uvek relativno visoka u Evropi. E sad, kakva je ta vera? Da li se sad sa stanovišta, recimo, crkve mi možemo osloniti na veru takvih tradicionalnih hrišćana u celom tom, dakle, širokom dijapazonu? Pa, e sad ću, dakle, dati odgovor unapred, pa ću ga onda kasnije obrazložiti. Odgovor je uglavnom negativan. Drugim rečima, u današnjim uslovima slobode pojedinca i pre svega slobode veroispovesti, dakle, govorimo o jednoj apsolutnoj verskoj slobodi, niko nikoga više ne prisiljava, niti može da prisiljava da bude član bilo koje religijske zajednice. Takva, da je nazovemo uslovno tradicionalna religioznost, pokazuje sve veće znake nestabilnosti. Ali, u odnosu na šta? Dakle, da bismo govorili o nestabilnosti ili kad govorimo o nestabilnosti, mi moramo da imamo neku referentnu tačku. Na osnovu čega mi to govorimo? Ta referentna tačka ili, kako bih rekao, drugi pol od jedne nestabilne tradicionalne vere jeste evanđelska lična vera. To su sad te dve tačke i zapravo cilj onoga što želim da vam kažem, cilj ovog razgovora, predavanja, kako god da ga nazovete, jeste taj, da vam skrenem pažnju i eventualno, ako to budem bio, za to bio sposoban, da vam probudim makar taj element razmišljanja o sopstvenoj ličnoj veri.
Koji su to kriterijumi stabilnosti vere? Dakle, pretpostavka je da je evanđelska lična vera stabilna i sa njom crkva uglavnom može da računa, za razliku dakle od ove druge. Dakle, postoje različiti kriterijumi i više kriterijuma po kojima možemo da govorimo o stabilnosti vere. Jedan ili prvi, da kažem, jeste prihvatanje istina vere. Dakle, jedan stabilni evanđelski vernik prihvata istine vere. E sad, ja ću odmah praviti i paralelu sa onim što se obično dešava u praksi, ali kažem, za sve to postoje empirijska istraživanja i pokazuju procenti, da ja sad ja ne zamaram time. Dakle, recimo, jedna od osnovnih istina vere jeste vera u vaskrsenje. I tu za stabilnog evanđelskog vernika nema nikakvih dilema. E sad, kad pređemo malo na drugu stranu onoga što nam se dešava u praksi, odjednom se pokazuje, i to ne samo kod nas, nego recimo širom Evrope, da postoji jedan vrlo značajan procenat ljudi koji veruje istovremeno i u reinkarnaciju. Dakle, to ide onako negde uporedo. Otprilike procenti su negde u Evropi, negde između 20 i 25% hrišćana. Dakle, pazite, mi ne govorimo o nekim drugim ljudima. A ono što je meni bilo interesantno u jednom istraživanju, čini mi se iz 2010. godine, kod nas se taj procenat popeo na 40%. Dakle, pazite, 40%, ajde sad da uzmemo, verovatno da to baš i nije tako tačno, ali eto, postavlja i tu mogućnost. Pa što da ne, dakle, vaskrsenje, reinkarnacija, pa nešto će valjda da upali od ta dva. I sa stanovišta, dakle, evanđelske vere, eto vam prvog elementa nestabilnosti. Dakle, da mi više ne možemo da budemo sigurni da kad govorimo, propovedamo, proslavljamo pre svega vaskrsenje, da svi mislimo na istu stvar. I tako još čitav niz, dakle, onih ključnih i osnovnih istina vere. Ono što se najbolje može izmeriti jeste religijska praksa. Dakle, odlazak u crkvu. I tu isto tako ubeđeni, dakle, evanđelski vernici nemaju nikakvog problema. To se podrazumeva. Za razliku, opet, od tradicionalnog vernika, kome se to ne podrazumeva. Jer pitanje je šta da radim u crkvi? Zašto treba da idem u crkvu? I čitav niz, dakle, daljih pitanja koja se postavljaju iz toga. Eto, još jednog elementa nestabilnosti. Drugim rečima, ako ljude retko srećemo u crkvi, kako ćemo im preneti veru? Da ne zaboravimo samo, dakle, da uvek govorimo o tom osnovnom problemu prenošenja vere. Ako ne sretnete, dakle, čoveka, gde ćete da ga sretnete? Ono što se dešava u našim domovima je vrlo kratko, dakle, obično sveštenici nemaju prilike da tu baš nešto značajnije i kažu i urade. Onda jedan dobar deo tradicionalnih vernika ne dolazi u crkvu, gde će onda stekne, tako kažem, bilo kakvo religijsko obrazovanje. Da se ne bih sad mnogo zadržavao na svim ovim elementima, malo ću brže proći kroz njih, jer i nemamo baš previše vremena i pojci sa nestrpljenjem očekuju, jel da, i oni zaokruže ovaj program. Dalje je prihvatanje moralnih načela. Jel? Imate isto tako jedan vrlo značajan broj hrišćana koji ne prihvata baš ili makar svojim životima, ne svedoči baš da
je prihvatio moralna načela. Možemo da koristimo što god hoćete. Preljuba. Kako se današnji čovek odnosi prema preljubi? Govorimo o hrišćanima. Dakle, to je sad postalo, kako bih rekao, predmet obično zgodnih i komičnih prepričavanja u društvu, pohvala ili tako dalje, malte ne da se radi o nekakvom uspehu. Ili možda rekao bih, tragičnija stvar, pitanje krađe. Je li za hrišćane, ako se veliki, ogroman procenat, koji ide negde od 80 do 85%, izjašnjava da veruje u Boga i da pripada tradicionalnoj crkvi, poštuje recimo tu zapovest ne ukradi. Pri tome, ako proširite tu zapovest, ona ne znači samo, dakle, ukrasti predmet. Ona isto tako može da znači da ne uzmete nešto što vama ne pripada. Jel? I to je smisao krađe. I bukvalno, u nekom bukvalnom smislu, uzmete predmet koji pripada nekom drugom, ali isto bilo kakvo prisvajanje koje niste zaslužili. Dakle, niste to svojim radom zaslužili, a nemate nikakvog problema da to uzmete. Sad tu pričamo, dakle, o korupciji, pričamo o svim onim stvarima koje predstavljaju, kao što vi sami znate i svi mi dobro znamo, rak ranu našeg društva. Dakle, uzmeš nešto što ti ne pripada. Da li je to krađa? Naravno da jeste krađa. Takav isti čovek nema sa tim nikakvih problema. On će možda sutra dan da slavi vrlo lepo slavu, da sebe doživi kao hrišćanina, da se eventualno, evo sad u vreme posta, pričesti i nikakvog problema da nema sa tim. Tu se sad opet pokazuje to, kako sam rekao, rastakanje vere. Dakle, svako od nas, maltene, u uslovima verske slobode zamišlja kako bi to trebalo da se bude hrišćaninom, prilagodi sve to sebi i kaže dosta je. Jedan dobar deo naših ljudi, kad tako postavite pitanje da li veruje, on kaže ja slavim slavu. Jel? Dakle, celokupna vera evanđelska se svede samo na to jedno pitanje slavljenja slave, a ono može da bude vrlo, vrlo banalno. To svi mi dobro znamo, da se svede na jedan ručak u koji se nimalo ne razlikuje od nekog rođendanskog ručka ili bilo kog drugog ručka ili večere. Četvrta stvar koja je isto tako važna i koju generalno mi zaboravljamo, a to je življenje vere u društvu. Dakle, hrišćanska vera nije isključivo privatna stvar. Pazite, ona jeste lična, ali nije privatna. Da sad mi u četiri zida zamišljamo da smo mi hrišćani, a da istovremeno kad izađemo iz ta četiri zida, ponašamo se u skladu sa duhom ovoga sveta i to bez ikakvih problema. Ne možete da razlikujete u društvenom životu da li je neko hrišćanin ili nije hrišćanin. Zato što se manje više svi mi ponašamo i svi mi živimo slično, ali slično ne po duhu evanđelskom, nego po duhu ovoga sveta. A da hrišćani nisu vrlo često u stanju da svoju veru manifestuju i u društvu. Kad kažem društvo, onda mislim na sve oblasti, dakle, mislim na ekonomiju, mislim na politiku, mislim na prosvetu i dakle sve one oblasti, mislim recimo na novinarstvo, na medije, na sve ono gde se naš život projavljuje u toj javnoj sferi. I peta stvar, peti kriterijum stabilnosti vere jeste prihvatanje crkvenih struktura. Dakle, da prihvatamo crkvu sa određenom strukturom koja nije slučajna. Dakle, nije slučajno što crkva 20 vekova u toj strukturi funkcioniše. Dakle, da ima određene službe,
da se u centru tih službi nalazi episkopska služba, oko nje prezviterska, đakonska služba, pa onda laička služba. Dakle, to nisu slučajne stvari, nego stvari koje duboko zadiru u našu veru i izražavaju našu veru. E sad, nestabilnost vere se ogleda u tome. Šta će meni crkva kao institucija, kako je on zamišljen? Ja mogu sam da živim, dakle, sam da živim svoju veru, ne treba mi ta struktura. E sad, još ću ovo reći, vezano za ovo, i tu je kraj ovog dela, da ono što, opet kažem, istraživanja i statistike pokazuju, grupa hrišćana koja najviše raste danas u Evropi jesu upravo ti bez pripadnosti bilo kojoj religijskoj strukturi. To vam je ono što čitate u novinama, da se neko ispiše iz katoličke ili protestantske zajednice. Kod nas se to manifestuje uglavnom distanciranjem. Dakle, da postoji jedna kategorija distanciranih hrišćana koja kaže, dobro, ja ću da verujem na svoj način, ali to sveštenici i cela ta struktura, to mene ne zanima. I neću da imam nikakvog posla sa tim. E, to su, sa jedne strane, kako bih rekao, bili kriterijumi jedne stabilne, evanđelske, lične vere. I ovo što sam želeo da vam pokažem, kako kroz život, kroz vreme, kako svi ti elementi se, kako sam već više puta upotrebio taj izraz, rastaču, menjaju, slabe. Da bismo na kraju eto došli do jednog širokog dijapazona hrišćana koji za koje možemo da kažemo da imaju manje ili više nestabilnu veru, zato što po svim ovim kriterijumima dakle, nisu potpuno predani. Sljedeće pitanje jeste kako se budi lična vera. Obratite pažnju, dakle, ja sam suprotstavio, rekao bih metodološki, možda to nije baš tako uvek u praksi, tradicionalnu veru i ličnu veru. Tradicionalna vera ne mora da bude lična. Ona može da se oslanja na veru predaka. Jel? Pa onda kažemo, tako je radio moj deda, tako je radio, ne znam, moj obično otac, deda, jel, ne pamtimo baš više od toga, i to je dosta. Da se, dakle, da vera ne bude kod nekih ljudi, nažalost, nikada lični izbor. Drugim rečima, da čovek nije spreman ili nije sposoban da kaže, ja nešto činim zato što ja tako verujem, a ne zato što je verovao moj otac ili moj deda, što je sve u redu, dakle, to nije sporno, ali ako ne dođemo do te lične vere, onda će naše stanje uglavnom da bude stanje nestabilnosti. To je negde, onako kako bih rekao, budućnost crkve. Lična vera. Da crkva, pa verovatno je tako uvek i u istoriji bilo, počiva zapravo to jezgo crkve, jesu oni verujući ljudi koji su se jasno opredelili, dakle, jasno im je potpuno da je to njihov lični izbor, a ne bilo čiji drugi izbor. I sad ovde želim da kažem nekoliko rečenica o tome kako nastaje ta lična vera. To nije lako reći, ali obično svi oni koji imaju iskustva sa tim mogu negde da nazru neki početak koji se ogleda u nekom događaju, ogleda se u nekom susretu, na bilo koji drugi način, ali kad razmišljate malo o svom životu, onda možete da nađete obično neku tačku koja je bila prelomna.
Dakle, nešto se u nekom momentu desilo da ono što do tada možemo da nazivamo tradicionalnom verom polako prelazi u sad jedno drugo stanje koje nazivamo ličnom verom. Ovde treba da naglasimo da pre tog momenta se nešto dešavalo što obično nama izgleda skriveno, a to je delatnost Duha Svetoga. Dakle, taj prelomni moment je delo Duha Svetoga. Mi ga prepoznajemo, ali prethodno se nešto dešavalo što nas je pripremalo, a da mi uopšte nismo bili toga svesni, i onda se desio jedan događaj kada smo mogli da sagledamo događaj, kažem susret, što god da je, kada smo mogli na jedan drugi način da sagledamo svet, ljude, i to označavamo kao neki početak ličnostnog verovanja. Ali treba, kažem, uvek da znamo da je pre toga sam Gospod radio, i to pre svega, dakle, Duh Sveti. To je delo Duha Svetoga. Jer ličnostna vera, kad je onako svedemo najjednostavniju rečenicu, ona znači voleti Hrista. A Duh Sveti je taj koji nas čini ili nam čini da volimo Hrista. Zato što je to njegov duh. Dakle, i zapravo ličnostna vera jeste to zadobijanje Duha Svetoga, a uvek ide ka tome da zavolimo Hrista. I to je opet kriterijum. Tradicionalni vernik ne mora da voli Hrista. On obično voli tradiciju, voli običaje, zato što imaju neku drevnost, ali ako postavite čak i to pitanje da li voliš Hrista, verovatno neće znati da odgovori na to pitanje. A ličnostna vera počinje time i ono je, kako sam rekao, delo Duha Svetoga. Šta se dalje dešava? Sad na scenu stupaju svedoci. I to je ono opet sa čim savremeni čovek ima problema. Mi smo nekako naučeni da kritički pristupamo svim stvarima. Kad god se desi neka pojava ili čujemo neko mišljenje ili bilo šta, prva naša reakcija je uvek da li je to tačno. Iz kog razloga neko nešto kaže? Pazite, to je ono što i sveštenici doživljavaju kao problem u ophođenju, dakle u kontaktu sa ljudima, da ona druga strana u većini slučajeva ima utisak da sveštenik želi da izvrši određenu indoktrinaciju, da je njemu korisno da sad, eto, taj, ne znam šta, da neki prilog ili da tako nešto. I tu se već stvara prosto nemogućnost iskrenog dijaloga, jer postoji distanca. Odmah se stvara distanca. Ne kod svih ljudi, naravno, ali kod jednog dobrog dela ljudi. Ali vera počiva na svedocima i na svedočenju. Dakle, da bismo mogli da napredujemo u veri, mi moramo da imamo poverenja u svedoke. I sad opet da vam skrenem pažnju da ljudski život, ljudska kultura počiva na poverenju, a ne na kriticizmu ili bilo kakvom jednom takvom stavu. Na poverenju mi možemo da gradimo zajednicu i da gradimo kulturu. I to poverenje mi manifestujemo na čitav niz načina, pa čak i oni koji su najkritičniji. Recimo, Blaženi Avgustin koristi ovakvu jednu, govoreći o sličnim stvarima, koristi ovakav jedan primer. Pa kaže, kako mi znamo da nam je neko otac? Moramo da imamo poverenje u majku. Jel, u ono vreme nije bilo nekakve DNK analize kao danas, ali ni mi to ne radimo. Dakle, koji procenat ljudi sad ode, da proveri da li mu je to otac? On ima poverenje u majku.
koja mu kaže da je to njegov otac. I čitav niz tako drugih, da upotrebimo, recimo, ajde, još jedan primer, vezan za lekare. Mi moramo u lekare da imamo poverenja. Ili, ako pristupite i suviše kritično, pa kažete onda lekari ništa ne znaju, kad se razbolite, nekome morate da poklonite poverenje. Inače, nema lečenja. Vi možete da ispitujete, da tražite, i to je sve u redu, to ništa nije sporno, ali nekome na kraju morate da poklonite poverenje, jer više nema lečenja. Nemoguće je lečenje. Kad krenemo u školu da nešto učimo, isto tako, ako kažemo da nijedan učitelj ne zna ništa, kako ćemo onda uopšte da se obrazujemo i šta će biti sa našim školskim sistemom? Kao što vidite, makar iz ovih primera, evo još jedan primer, samo da navedem, on je onako malo drastičan, ali nema veze, kad ga ja kažem, onda, mislim, zato što sam u mantiji, onda to možda neće biti tako drastično. Kad čujemo popovi lopovi, jel? Je to istina? Ako tako pristupimo, onda nema mogućnosti nikakvog kontakta sa bilo kojim sveštenikom. Mi vrlo dobro znamo da su pojedini lekari da imaju manje znanje, pojedini advokati možda, eto, problematični, pojedini sveštenici možda, ali takve generalizacije koje se vrlo često, koji onako svesni smo i vidimo ih, ne dovode ni do kakvih dobrih rezultata. Na taj način se gubi to fino poverenje, rekao bih, koje povezuje ljude i koje mora da postoji. Tako isto i u stvarima vere. Dakle, mi imamo poverenja u one koji su živeli pre nas. Imamo poverenja isto tako i u one koji sada žive. Naravno, ne govorim apsolutno o svima, ali sigurno da ima ljudi koji svedoče, autentično svedoče hrišćansku veru. Njih treba tražiti. I još jedna stvar vezana za veru. Napredovanje u toj ličnosnoj veri, za koju kažem da ima budućnosti i uvek, dakle, će imati budućnosti i da je to nešto na što treba da obratimo pažnju, je slično sticanju veština. Niko ne može da postane muzičar za jedan dan. Niko ne može da postane dobar zanatlija za jedan dan. On uči. Šta znači to učiti? Ne znači samo, jel, da se sedi negde za nekom knjigom i nešto radi, ali znači da pre svega poklanjate pažnju onome što se dešava u toj oblasti. Formirate svoj karakter, svoj način razmišljanja u odnosu, dakle, na tu oblast. Pa prema tome, da bismo mi danas mogli da govorimo, eto, o tim osnovnim istinama vere koje smo pomenuli, o vaskrsenju, o Bogu, trojičnom Bogu, o spasenju, o samome Sinu Božjem, mi moramo da znamo šta znače ti pojmovi. Drugim rečima, moramo sada da se oslonimo na svedočanstva onih koji su živeli pre nas i koji su formirali određene pojmove, određene načine da bismo mi mogli da nastavimo ili da se nastavimo na njihov rad. Vremenom, kad je taj razvoj dobar, vi ćete onda moći da steknete, kako bih rekao, čak i instinkt. Jasno će vam biti kad neko progovori o čemu on priča, da li je to zaista predanjski, da li nije predanjski, u kojim vodama se on kreće. Jel? Kao kad, recimo, jedan muzičar koji se, eto, usavršavao i školovao dosta dugo, čuje da neko svira. On odmah zna o čemu se radi. Koliko je dobar taj muzičar, koliko dobro barata instrumentima. Tu nema, on u trenutku shvati o čemu se radi.
Evo, pred nama su ovde, sad vidimo ovaj ikonopisci, pretpostavljam da je to isto tako, kad vidi neku ikonu, odmah zna šta je, ko je to i kako je slikao, šta postoji iza. E, to je, dakle, u tome hrišćanstvo i naša vera liči na sticanje veština. Da raspoznajete duhove, odnosno da raspoznajemo duhove. Šta je to što je dobro, šta je to što je loše, ali sve to traži, braćo i sestre, malo truda, traži zainteresovanosti i traži onaj početni, opet onu početnu tačku sa kojom kreće lična vera kada shvati da bez Hrista ne može. I zato hoće da sazna sve te ostale oblasti. Ukoliko ne dođemo do te tačke da nam je Hristos neophodan, da ne možemo da živimo bez Hrista, nećemo biti ni zainteresovani. Jel? Nego će to biti periferna stvar u našem životu, o kojoj nešto možemo da znamo, nešto možemo da ne znamo, jel, kao kad se neko ne interesuje za sport. Možete vi njemu da pričate što god hoćete, ali njega to prosto ne zanima. I ne vredi ništa da mu o tome pričate. Slična stvar se i ovde dešava. Taj početni moment koji predstavlja, dakle, prekretnicu između jedne tradicionalno shvaćene vere i ličnosne vere, nosi taj potencijal koji treba da se razvija, da shvatimo da bez Hrista ne možemo. I to da shvatimo lično. U tom napredovanju opet treba da nam bude jasno da držanje distance nije najbolji način. Mi smo obično nekako izgrađeni tako da, i to je duh našeg vremena, da prema svemu držimo distancu. Uvek smo sumnjičavi. Da vidimo malo, dakle, bolje da ja budem na distanci. Ta distanca u stvarima vere nije najbolji način. Jer držanjem distance prema Gospodu, prema crkvi, prema drugim ljudima se ne postiže znanje o veri. Potrebno je ono što sam rekao, poverenje, elementarno poverenje. Pri tome, i sa ovim završavam, dakle, vera nije skok u mrak, nije skok u provaliju. Da ćemo sad, zato što smo poverovali, svima da verujemo. Ne radi se uopšte o tome, ali treba da tražimo autentične svedoke vere, kojih je bilo u prošlosti, kojih ima i danas. I evo završit ću, nisam mislio baš da ću time da završim, ali eto, tako se desilo. Osetio sam se jednog Andrićevog znaka pored puta, koji kaže da teško onom čoveku koji svakome veruje, ali kaže, ali je još gore i još gore prolazi onaj koji nikome ne veruje. E, to je, dakle, naša stvar, građenje poverenja. Da imamo poverenja jedni u druge i da tragamo i da prepoznajemo autentične svedoke vere. Oni će prosto da učvršćuju našu veru, da ona bude stabilna iz dana u dan. Eto, ja bih ovde stao. Hvala vam na pažnji. Nadam se baš da vas nisam mnogo udavio.